života. Za oplođavanje kobila. I tebe bi oplodio da stavimo neći koglas. Znaš kakav je? Volika mu kurčina. I trebao bi ti ga u bulju začerati. Da ti oči iskoče. To bi ti najbolje bilo. Da ti moj ždrijebac. Tebe tvoj ždrebac ime mu je Bećar. Da ti Bećar. Tebe zekonja kara. Voliku karu toliku karu imaš u bulji. Zato te i neće ni jedna žena. Zato što si bušan sa svih strana. A ono što treba da ti služi, makar za pišanje, to ti je ladara pišora. Ni onaj ko mi je kuću zapalio. Tako da ne brini se ti za mene, nego brini za one kojima si ti kuće palio i koji te jure da to naplate. One kojima si krao, pa te jure da ti to naplate. Onaj pop kome si ostao dužan. Onaj svrdo, onaj vako, oni policajci koje si psovao. Da ti učara u vaginu, jer svakako se rasušla. Koji su počeli da uzimaju makar kose, jer nema šta da ti uzme. Shvataš, ti koji si patološki lažo, ti koji si lopov, koji si se ogrešio, koji zoveš premijera ove države, da te čupa odande, da ti da prebivalište. Kako te nije sramota. Žukelo, što bi pokojna majka moja rekla, koju si ubio svojim rečima i svojim kletvama. Nosit ćeš je zauvek na duši. Smradu, smrdljivi. Sve ono što je moja majka buncala i najavi u snu, tvoje reči, tvoje kletve, da Bog da ti se vratile. Ubio si mi majku, ali nadam se da će ti i to izaći na nos, pošto muda više nema. Nemaš muda. Nemaš. Skini da vidimo šta imaš. Ajde, skini da vidimo. Ajde, skini. Nemaš. One što te zadnji jebo, onaj konj tvoj zekonja, slučajno te zajebo, sago glavu pa ti odgrizo. Tu smrdljivu. To je to. Smrdljivico jedna. Slušaj ti klošaru jedan, koji nemaš ni kosu, a to ti je osnovno zanimanje. Kosibaša. I to nemaš. Smradu smrdljivi. Plačeš ovde, lupaš na vrate izolacije, ne smeš na ulicu. Zato što te čeka odbor za doček. Kome si dužan, koga si pokrao? Ne znaš smradu, jer... E, o tome ti trebaš da razmišljaš. Ono što si parao